Kada je reč o popularnom pevaču Eri Ojdaniću, priča se da je držao dva dana mrtvu suprugu Ljubku u hladnjači, zato što u njegovom motelu bila zakazana svadba za koju je uzeo kaparu od 500 evra, pa nije hteo da je otkaže. Ovo je izazvalo lavinu komentara na društvenim mrežama. Iako se o njemu pričaju raznorazne priče i apsolutno svega i svačega je tu, neke su lažne, neke nisu, Era Ojdanić zaista je jako popularan, gde god da se pojavi, apsolutno dovede atmosferu do usijanja. Međutim, komšija Ere Ojdanića ispričao je svojevremeno, piše Kurir, sledeće. Kada mu je preminula žena Ljupka u njegovom motelu, bila je zakazana svadba baš na dan kada je trebalo da bude sahrana. Era nije hteo ni da čuje da se otkaže veselje, jer bi to značilo da mora da vrati 500 evra koliko je uzeo unapred za svadbu. Odlučio da Ljupku stavi u hladnjaču dok ne prođe svadba, pa tek onda da je sahrani. Svi su ga osuđivali zbog toga, a on je govorio, može Ljupka da sačeka. Uvek je bio arogantan prema njoj, a sada kao plače što je umrla mlada, govorio je Erin komšija Rade za portale, tačnije za Kurir. Međutim, Era za Stars je rekao, tačno je da je Ljupka bila na sigurnom dva dana dok je trajala svadba, ali nisam je ostavio u hladnjači nego u pogrebnom preduzeću. Možete misliti koliko je meni bilo teško dok je ona mrtva ležala tamo, a u motelu traje veselje. To je dokaz koliki sam ja profesionalac, govorio je Era Ojdanić. Mnogi su naravno komentarisali ovo po društvenim mrežama, javnost je ostala u neviđenom šoku nakon ove informacije, pa komentari po društvenim mrežama samo su se nizali.